gledalci, dobrodošli na ovu epizodu podcasta Nekonvencionalno. Moje ime je Maša Pozder, a danas se u studiju nalazim sa nekim koji je pridobio oko javnosti sada baš u nedelju, mada i ranije. I predstavit ću vas jednom rečenicom koju sam dosta čitala sada na medijima o vama, a to je Miloš Bešić je opoziciju stavio na svoje mesto i objasnim kako treba da se radi. Da, to je malo neumereni senzacionalizam, ali nije mi bila namera to. Da, danas je sa mnom u studiju profesor na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Beogradu, Miloš Bešić. Miloše, dobrodošli. Hvala vam, bolje vas našao. Pa da, krenut ću upravo odatle. U nedelju ste gostovali u Utisku nedelje i ono što je meni nekako bilo zanimljivo jeste da ste se u Utisku nedelje ranije pojavljivali kao neki neutralni arbitrar, kao neki nezavisni kritičar. Uvijek ste nekako u poziciji između dvoje snaga parlamentarne opozicije. Pa smo tako sad u nedelju imali situaciju sa Biljanom Đorđević i Vukašinom Milićevićem. Pre svega izneli ste dosta stavova i to je naravno izazvalo određene reči hvale u javnosti, a pored toga je određeni odijum prema onome što ste izneli. Pa ja bih krenula sa time, šta je zapravo bila intencija iz onoga šta ste rekli i na koji način ste zapravo to zamislili? Nije bilo nikakva posebna intencija. Nisam ni znao da treba da budem između, pravo da vam kažem. Ja jednostavno, kad su te emisije, evo i kad je ovaj podcast ili šta god je u pitanju, odgovaram na pitanje i kažem šta je moje mišljenje. Ništa više, ništa manje od toga, jeli? Prosto je meni se čini diskusija u toj emisiji išla u smeru da sam negde morao da zauzem stav, jeli? I ja sam ga zauzeo, mislim da je vrlo jasan. Ne mislim da je taj stav mnogo različit od onoga što sam ranije govorio. Da, sa tim bih se složila. Ne mislim da je mnogo drugačiji. Ali da, slažem se da je u nekom smislu da je izgledao kao neka vrsta instrukcija za opoziciono delovanje, jeli? Ali je prosto bila tako intonirana čitava emisija, ja sam iznio svoj stav, nije mi bila zaista namera da se svrstavam na bilo koju stranu, s tim da naravno mislim da je vrlo jasno da moja strana nije u bilo kojoj varijanti strana da negde budem između vlasti i opozicije, prosto nije, ne? Mislim da svi misleći ljudi, da svi intelektualci danas mora da imaju makar više ili manje, ali makar jednu pristojnu zonu kritike u odnosu na ovu vlast. To je sasvim jasno. Naravno, i to je upravo izazvalo, evo, kao što sam malo pre rekla, reči hvale, a pored toga je određeni odijum u samoj javnosti prema onoma šta ste rekli. I zanimljivo je, javili ste se i ranije u Utisku nedelje, opet između vođa parlamentarne opozicije, gde ponovo smo imali neke ključne tačke između kojih opozicija varira, odnosno ono šta zaustavlja njih da formiraju taj neki ujedinjeni front. Pa tako smo imali situaciju pre parlamentarnih izbora 2023. kada ste se takođe našli u jednom debaklu. Evo, trenutno, tendenciozno, dok mi razgovaramo, u toku je drugo redovno jesenje zasedanje Skupštine i pre svega upoznati se sa tim naravno da je određeni deo parlamentarne opozicije u bojkotu, kako su studenti zahtevali, a određeni deo parlamentarne opozicije se trenutno nalazi u Skupštini gde učestvuju u tom raspravnom forumu. Hajde da krenemo od bojkota. Šta smatrate, da li je to efektivno i da li uopšte pod nekim okolnostima gde bi se opozicija ujedinila da izvede taj bojkot, on mogao da doprinese nekoj promeni i nekoj zapravo efektivnosti ka smeni režima? Prvo da bude jasno, dakle, šta je moja teza. Moja teza je da je u ovoj situaciji kakvu imamo na političkoj sceni nasušno potrebno da opozicija bude jedinstvena. To je prva stvar. Dakle, vi u ovom političkom trenutku zaista nemate najbolju moguću odluku ako se nalazite u opozicionim strukturama. Svaka odluka je manje ili više loša, naprosto vi ste marginalizovani na svaki mogući način. Iskreno govoreći, kadrovski su prilično nejaki. Organizacijski to je jako, jako loše. Jako loše. Dakle, čitava svaka naša opoziciona partija je jako loša u organizacijskom smislu. Kad ovo kažem, tu pre svega mislim na ono što se radno zove baza jedne partije, gde vi imate situaciju da jedna dominantna partija koja je ovde na vlasti ne na svakom biračkom mestu i ne, dakle, na svakoj mestnoj zajednici, nego meni se čini u svakoj zgradi ili u svakoj ulici ima po jednog aktivistu koji predstavlja tu partiju. Minimum jednog. I gde vi takve organizacije mora da parirate na određeni način. Ja ne vidim uopšte, znate, sve i da se, da uslovno, ajde tako kažem, da ne navijate ni za jednu od strana, da bi borba bila ili da bi odnos bio iole viteški,
da imate iole kakav dramski moment između dve strane, jedini način da tome parirate jeste se apsolutno ujedinite. Dakle, odgovaram na vaše pitanje na sledeći način. Ja neću zaista ulaziti u to da li je bilo bolje bojkotovati ili je bilo bolje ostati u parlamentu, ali ono što ću reći, to sam rekao iz ove izbore koje ste pomenuli prošlog puta, da odluka bi trebala da bude jedinstvena i da bi opozicija morala da se objedini. To je ovde poenta. Dakle, prva stvar. I onda ta jedinstvena opozicija neka deluje jedinstveno, pa neka odluče jedinstveno i zajednički da li će bojkotovati ili će učestvati u radu parlamenta. To što su studenti tražili da se bojkotuje, to je sad drugo pitanje. Znate, postoji ta vrsta mistifikacije, moram da kažem, studenta i studentskog otpora. Znate, A na šta aludirate? Pa evo na šta aludiram. Negde neretko imate njihove izjave i stavove. Otprilike je sledeće. Imamo mi planove, znamo šta ćemo da uradimo i oni šalju takve poruke. Gde ne možemo mi baš sve da vam kažemo, ali imamo mi plan. I oni sami prave neku vrstu mistifikacije. O samima sebi? O samima sebi. Dakle, prave jednu vrstu mistifikacije, imate takvih i... Ja sam čak u jednoj debati u Novom Sadu učestvovao gde je otprilike bila ta teza. Znamo mi šta ćemo, ništa vi ne brinite. Drugim rečima, oni stvaraju jednu sliku kako oni imaju neku tehnologiju ili neka znanja koje niko drugi ne posjeduje i da će, jel te, oni uvek iznenaditi ili uvek naći način da pariraju ovoj vlasti. I to je jedna vrsta, prvo to nije istina, znači nemaju nikakvu tajnu strategiju, njihov način odlučivanja je ad hoc, od dana za sutra. Jesu vrlo brzi kada se organizuju, ad hoc da naprave neku akciju, ali dakle ne postoji nikakva strategija niti dugoročnog delanja. To budite uvereni, jer to se vidi iz njihovog sveukupnog dela. Mislite, evo sada ću ja malo da skrenem sa teme, da je to zapravo utisak šire javnosti, ili mislite da su studenti u izvesnu ruku glorifikovani sa tom svojom mistifikacijom? Oni su glorifikovani zbog velike uspešnosti koju su napravili svim protestima koji su napravili. Ti protesti su zapravo bili zaista veoma, veoma uspešni, veoma, veoma progresivni, veoma, veoma, kako da kažem, opasni po vlast, to nema nikakve sumnje, da ne govorimo o brojnosti, ta brojnost je bila frapantna i znači oni su negdje, kako da kažem, jednog trenutka zaista se uživali u tu nekakvu ulogu, omnipotentnosti, sve znanja gde oni mogu da postignu šta god žele. Iskreno budem, zaboravljajući jednu važnu činjenicu. Najveća snaga ovih protesta jeste podrška običnih ljudi, građana, koji su kritički orijentisani u odnosu na vlast, ali imaju odijum prema opoziciji. Kad kažem opoziciji, mislim na političke partije. Hajde sad malo da se vratimo na opoziciju. Da, studenti, eto, možda su izvesnu meru glorifikovani sa tim svojim potezima koji su imali. Ja bih doslovno rekla da su se u jednom trenutku možda studenti nekako uigrali u tu neku ulogu sada nekih, budućih parlamentarnih aktera. Reći ćemo tako. Ja nisam siguran u to, ali dobro. Obrazložit ću svoje mišljenje, ali sa druge strane da se za trenutak vratimo na opoziciju i na to ujedinjenje opozicije. Često govorite o tome da je potrebna jedna tema koja će biti prisutna kako tokom predizborne kampanje, tako i nakon izbora, odnosno jedna teza koja će biti tokom celog tog izbornog procesa da bi se režim zapravo smenio. Odnosno ta antirežimska teza da je smena režima neophodna. Mi se trenutno nalazimo u jednoj veoma dubokoj političkoj krizi. I tendencijno to kažem zato što i ranije smo se nalazili u političkim krizama. Evo, poslednji put kada ste gostovali u Utisku nedelje, ne sada u nedelju, nego ranije, 2023. godine, što sam malo prepominjala, tada smo imali opet jednu političku krizu. Nakon toga, govorilo se tendencijozno takođe i toj agresiji koja se sve više proliva u društvu. Imali smo šta se dogodilo u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, imamo parlamentarne izbore i vlast izlazi iz te krize tako. I tada smo imali tu tezu da je neophodno da se pojavi taj antirežimski front, ali da se pojave takođe i neka rešenja zbog čega bi ljudi izašli na biralište i glasali. Kakva je trenutna situacija? Da li je trenutno potrebna samo jedna teza sa kojom bi opozicija, odnosno studenti delovali, ili je potrebno pristupiti na drugačiji način? Jedina tema, znate. I između ostalog, moj ključni argument kada je reč o ujedinjenju opozicije je upravo taj. Kada vi sve opozicione snage ujedinite, kad kažemo opozicione snage, ovde to uključuje, dakle, i ne samo opozicione partije, nego prosto javnost
sve one koji su opozicioni orijentisani, nemojte da zaboravite, vama su u ovom prethodnom periodu, evo gotovo u prethodnih godinu dana, vama su, kako da kažem, različiti profili i struke pokazali veoma snažan kapacitet za kontestaciju, za otpor režimu. Tako? Dakle, advokati, profesori srednjih škola, uopšte nastavni kadar, u jednom trenutku taksisti, sećate se, jel te? Dakle, različiti profili su negde pokazivali tu vrstu kapaciteta. I to je sve nekakvo tkivo koje je za političke promene, nema nikakve sumnje, jel? Vrlo eksplicitno, vrlo jasno. Dakle, objediniti sve te snage i u političkom smislu na izborima, jer zaista pre ili kasnije vi morate izborima rešiti ovu situaciju. Kada sve to objedinite i kad imate jednu veliku planinu, tako da kažem, koja može da parira u svakom mogućem smislu jednoj veoma snažno organizovanoj partiji koja drži vlast već 13 godina, dakle, onda tim objedinjavanjem vi šaljete vrlo jasnu poruku, a to je da je tema tih izbora jedna i jedina tema, a to je promena vlasti. Znate, kad god ostajete u nekim podelama unutar opozicijonog tkiva, vi ćete uvek dati priliku toj vlasti koja je veoma vešta, koja veoma dobro zna da manipuliše. Dobro, to možemo da svedočimo sada sa stanjanjem fokusa. Uvek to koriste, dakle, vrlo slične mehanizme. Dakle, vi njima dajete priliku da u tom rascepu u opozicijonom tkivu oni nametnu nekakve teme situacione, nekad velike, kao što je Kosovo, kao što je Rusija, kao što je, ne znam, Evropska unija, kao što je cena nafte, kao što je, ne znam, evo sad NIS. Dakle, uvek ćete nametnuti, kako oni to vole da kažu, životne teme, jel da? Na tom terenu životnih tema nema nikakve sumnje, unutar ovog celokupnog opozicijonog tkiva vi imate aktere koji imaju različite stavove. I onda počinje priča i sukob unutar opozicije oko tih stavova, jel da? Sad pogledajte ovo. Kada vi imate jedno jedino telo, opozicijono tkivo, koje kaže sledeću stvar, cilj ovih izbora i tema ovih izbora za nas jeste smena ove vlasti. I nijedna druga tema nas ne zanima. To ne znači da se mi slažemo oko svih tema, to ne znači da mi imamo jedinstven odgovor, ali da bi se bavili bilo kojom životnom temom, da koristimo taj atribut, jel da? Da bi se bavili bilo kojom životnom temom na način da to bude u interesu građana i države, prosto mora doći do političke promene. I onda treba da kažu, dakle, vrlo su jasni ciljevi ovog jednog projekta. To je smena vlasti i to je formiranje jedne, ajde da kažemo, prelazne vlade, ili zovite kako god hoćete. Ali vlade sa oročenim trajanjem, ja bi je tako kvalifikovao, jel? Koje će napraviti i onda taksativno navedete 10-ak nekakvih stvari. I tih 10-ak stvari uglavnom jesu ključne intervencije kako bi se oslobodile institucije i kako bi se, dakle, ceo taj konstrukt zarobljavanja države, dakle, rasturio, dekonstruisao i postavili osnovni temelji za nekakav koliko toliko normalan politički život. I ja bih upravo rekla da su time studenti možda uradili najbolju stvar kada su se tražili izbori, oko čega ćemo razgovarati, to da su se izbori u izvesnoj meri tražili zapravo veoma kasno i da je trebalo iskoristiti neki raniji momentum, a to je da se te sve životne teme svode na neki programski minimum. Da nema pomene evropskih integracija, da nema pomene nekih tema na osnovu kojih bi vlada zapravo, odnosno vlast mogla da rascepa ceo studentski pokret. Ajmo sada malo na studentski pokret i na to šta su studenti učinili. Imamo početak protesta pre 11 meseci, imamo malu brojnost koja se povećava i imamo moralnu obnovu koju studenti traže. Nakon toga se to menja u izvesnu ruku, traže prelaznu vladu, zatim traže zvanično vanredne parlamentarne izbore. Pa u tom smislu, pre svega, da li smatrate da je brojnost studentskog pokreta, odnosno brojčanost koju mi trenutno isto vidimo na ulicama, ključna po njegov rejting ili je zapravo situacija malo drugačija? Jeste jedan od ključnih faktora. Da li je baš jedini i najvažniji, nisam siguran. Dobro, nisam rekla da je jedini, rekla sam da je jedan od faktora. Ne oponiram, samo kažem, ta brojnost je bila frapantna, ta brojnost je uplašila nosioce ove vlasti, tu nema nikakve sumnje. Ta brojnost je demonstracija jedne velike volje i energije za političkim promenama koja se nije videla pre tih protesta. Znate, nije mogla onako velika količina energije koju smo imali prilike gledati na ulicama svih velikih gradova pre svega, i manjih gradova, ali prevashodno velikih gradova. Dakle, nije ona mogla nastati preko noći. Znate, ta energija je građanska energija kontestacija ove vlasti i ona je negde
ona se akumulirala u jako dugom periodu. Dakle, sigurno je postojalo nekakvo temeljno nezadovoljstvo ili temeljni razlozi za nezadovoljstvo, gde su studentski protesti, ajde da se izrazimo medicinski, bili samo trigger. Znači, okidač. A zašto smatrate da su bili toliko uspešni u tome da se ta akumulirana energija konačno izvodi na... Pa ja sam to više puta rekao, mislim da je vrlo, vrlo jednostavno. Znate, to opozicija nije mogla da napravi. Zato što građani nisu želeli da se identifikuju sa opozicijom. Znate, i mislim da je to jedna vrsta, najveći problem, emotivni problem koji trenutno ima opozicija je taj. Kad kažem opozicija, mislim na opozicijne lidere, jeli? I kod opozicijnih lidera, ja bih rekao na jedan latentan način, sigurno postoji jedna vrsta ljubomore prema studentima, jer su oni napravili ono što je opozicija mislila da njima pripada. Znate, svaka vlast ima neki svoj rok trajanja, ima neki svoj životni ciklus. I onda kad su ljudi u opoziciji, oni često razmišljaju, mi samo treba da budemo dovoljno izdržljivi i na druge staze, kada oni krenu nekakvom negativnom putanju, mi smo ti koji, preuzimamo čitavu stvar. I tu negde svaka opozicija, ne možda ovako svesno kao što sam ja ovde izložio, ali na jedan flagrantan način, jedan intiman način, to je njihov stav, jeli? I onda su došli studenti i pokvarili su im igru. I onda postoji jedna vrsta ljubomore prema studentima, s druge strane oni ne mogu nikako da se konfrontiraju sa studentima, jer studenti ništa nisu radili što je suprotnosti sa njihovim delovanjem, jeli? Dakle, studenti su preko noći napravili jednu vrstu frapantnog uspeha koju opozicija niti je mogla u prošlosti, niti je mogla u tom trenutku da napravi. Zašto studenti imaju tu vrstu kapaciteta? Zato što među ljudima, običnim građanima, koji misle politiku i koji razumevaju političke prilike, kod njih je formiran taj stav, znate, imamo ga vrlo često u tim tezama, ali svi ste vi isti. Sve su partije iste. Ono kako ja vidim je mnogo jednostavniji, a to je neverovatno visoka količina animoziteta prema partijama i koja zapravo predstavlja jednu vrstu radikalne, rekao bih, građanske kritike partijske demokratije. A odakle zapravo počela ta kritika partijske demokratije u našoj državi konkretno? Nije to samo u našoj državi. Slažem se sa tim, naravno. Nije to samo u našoj državi. Ali konkretno u našoj državi. U našoj državi je stvar vrlo, vrlo jednostavna, rekao bih sa stanovišta, odakle taj odijum. Dva su nekakva ključna izvora. Prvi izvor jeste razočaranje koje se desilo nakon 5. oktobra, vi ste mladi pa se ne sjećate, ali dakle 5. oktobra je trebalo da dođe do demokratskih procesa koji su bili, rekao bih, u najmanju ruku neuverljivi ili nedovoljno snažni ili nedovoljno eksplicitni ili nedovoljno izdržljivi, gde su partije koje su nakon vlasti Slobodana Miloševića, SPS u to vreme sa radikalima, dakle, strukture koje su došle na vlast, kako da kažem, umesto da grade demokratiju i institucije, oni su preuzeli sve pozicije partijskog upravljanja sistemom i zadržali su isti model. A to je model u kome partija zarobljava državu i, dakle, gde sve institucije sistema funkcionišu ne onako kako bi trebale, kao autonomne, nezavisne, već, dakle, po partijskim direktivama. Doista, dakle, post-petooktobarska vlast nije to radila tako grubo kao što je radio Slobodan Milošević, a daleko manje grubo od ovoga kako radi trenutna vlast. Ali su to radili, znate. To su radili. I onda je to izazvalo jedno razočaranje koje je rezultiralo, naravno, da ova vlast uopšte dođe na vlast, jeli? Da ovi ljudi, ove strukture dođu na vlast. Šta se onda desilo? Umesto da imate kadrovsku obnovu i jačanje organizacijne infrastrukture unutar opozicije, vama su ključni ljudi ostali isti unutar opozicije. Znate? Gde sad oni trebaju ove iste ljude da ubede da će sad sledeći put posle drugog nekog 5. oktobra biti bolji ili drugačiji. To je neuverljivo, to prosto neće proći. To je jedna stvar. Druga stvar, znate, vi konstrukcijski imate politički sistem i konstrukcijski i ontološki, tako da kažem, jeli? Iz prošlosti, znači mi dolazimo iz jednopartijskog sistema, gde komunistička partija
jer to je bila jedina partija. Dominantna partija. Da. Onda smo ušli u višepartijski sistem gde je svaka partija želela da postane nova komunistička partija. Gde ljudi još uvek ne razumevaju pravila igre koje nosi demokratija. Gde ljudi ne razumevaju da opozicija ne postoji da bi bila ikebana. Nego da opozicija postoji jer oni predstavljaju neke ljude, pa iako su u manjini, vi morate da ih uvažite. Znate, jedan od osnovnih kriterijuma demokratskog ambijenta jeste da većina uvažava manjinu, a ne da ima taj rezon koji vrlo često čujemo kao demonstraciju moći od strane ove vlasti. Pa ja sam čuo takve teze, da ne citiram, da ne kažem koga citiram, ali parafraziram, gotovo da citiram, koje prilike kažu sledeću stvar. Mi smo sad na vlasti, ima da radimo ovako kako radimo, kad vi dođete radite šta god hoćete. Eto, ona famozna teza, vidjet ćete vi kada budete... Ali zamislite vi tezu, me razumete? Pazite, mi radimo ovako kako radimo, kad vi dođete na vlast, radite šta god hoćete. Ali dok smo mi na vlasti, radimo kako mi hoćemo. Ali ja bih baš u tu ruku rekla da je to učinilo sam studentski pokret, da se malo vratimo na isti uspešnim. Iz razloga što opet, to su studenti, evo mislim i ja sama koja na svom fakultetu učim o institucijama, o ustavu, o zakonima i vidim ovako u svom životu da to ne funkcioniše kako treba. Pa isto tako i svi oni koji su i na fakultetu političkih nauka. I mi sad imamo demokratiju koja je izopačena, koja uopšte ne funkcioniše kako treba. Imamo te opozicijne stranke koje tu nastoje da bi dobile vlast. I u neku ruku je to i normalno, zato što naravno, mislim, čim se nađu u političkoj igri, opet igraju da bi dobili vlast. Ali uopšte ne funkcionišu, ne rade na način na koji bi zapravo trebalo da rade. Pojavljuju se studenti. Studenti nemaju nikakve liderske aspiracije. I sada imamo to traženje vanrednih parlamentarnih izbora nakon što studenti shvataju da taj proces moralne obnove uopšte nije održiv i uopšte nije ono za što se treba težiti, nakon par meseci protestovanja i gotovo nikakvog odgovora, nikakve krivične odgovornosti svih onih koji su zapravo nadležni za pad te nastrešnice i za smrt 16 ljudi. Šta je sa tim zahtevom za vanredne parlamentarne izbore i zašto ga često kritikujete da je došao veoma kasno? Kada je zapravo trebao doći i kako je trebao da se izvede pre svega? Vrlo jednostavno. Znači, mi smo imali Slaviju, autokomandu, pa smo imali Novi Sad, je li tako? Pa smo imali Niš. Odnosno imali smo Kragujevac, pa smo imali Niš, da. Negde u Novom Sadu je trebao biti postavljen taj zahtev. I taj zahtev je trebao biti postavljen na način da se pošalje jednostavna poruka. 15. ići ćemo u Kragujevac, pa ćemo ići u Niš, a 15. marta se vraćamo u Beograd i kada dođemo u Beograd, pomeriti se sa ulica nećemo dok ne dobijemo vanredne parlamentarne izbore. Mislite da je to trebao biti ishod 15. marta? Da. I ja samo da vas podsjetim, dok se dešavao Novi Sad, vi ste imali ponudu za izbore. Dakle, imali ste ponudu, ja kažem, ne tako javno, ali bilo je, otprilike, neće biti, to je bio stav vlasti, neće biti smene vlasti bez izbora, tražite izbore i dobit ćete ih, ovako kako hoćete nećete dobiti ove izbore. I oni su tad bili u ozbiljnoj panici, jer ste imali studentski pokret i građansku gotovo pobunu građana, jel te? I da ste tada izašli sa zahtevom za izbore, oni bi, shvatajući onu energiju koju smo imali prilike da svedočimo svih tih dana, nedelja pa i meseci, dakle oni bi pustili i dali bi izbore. I mi bi imali izbore. Sad zamislite da u tom ambijentu koji se dešavao od Novog Sada do Beograda, da je to bila izborna kampanja. I zamislite šta bi bio ishod tih izbora. Šta su studenti uradili? Jednostavno nisu imali plan. Ili, ako su ga imali, on je bio, kako da kažem, ono što se meni čini, a ovo je sad moja impresija, otprilike njihova ideja je bila, evo mi ćemo svojom energijom i svojim moralnim kredibilitetom dovesti par stotina hiljada ljudi u Beograd, 15. marta. I onda vi vidite šta ćete dalje. A kako mislite da to deluje iz perspektive nekog običnog građanina ovako? Studenti, malo pre ste pričali o mistifikaciji, oni jesu mistifikovali svoj pokret, mislim, mi jesmo mistifikovali svoj pokret, evo ja mogu slobodno reći kao studentkinja i postoje momenti gde, koordinacija je naravno različita na svakom univerzitetu. Šta mislite da je impresija običnog građanina u tom trenutku od Novog Sada do Beograda sa tim procesom šetnjama kroz Srbiju? Da li mislite da se fokus kompletno sklonio i da je tu zapravo taj studentski pokret paradoksalno dobijao sada ljude, nekako podizao svest onima po malim sredinama, a pored toga i nekako opada u tom nekom političkom spektru? Ne vidim ja tu opadanje. Znači sve zavisi, ja nikada nisam čuo od studenta da oni žele da vladaju.
Ja nikada nisam čuo studenta... Dobro, studenti se neće naći na samoj studentskoj listi. Da, recimo između ostalog. I to je jedan od moralnih razloga njihove snage. Dakle, me razumete? Dakle, oni ne kažu, evo, pomerite se vi, mi ćemo doći na vlast. Oni se, kako da kažem, a to je zapravo ključni argument koji imate sa opozicijom. I to je jedan paradoks, moram da kažem, vi ste negde pomenuli, upravo ste, jedan veliki problem. Pa naravno da se opozicija bori za vlast. Najparadoksalnija stvar imate kada vlast kaže opoziciji, pa vi se samo borite za vlast, a ne, vi se borite da budete bez vlasti. Mislim, kad ste u političkom i partijskom prostoru, naravno se borite za vlast i to je legitimno. Ovde je problem, dakle, nije problem činjenica da se neka partija bori za vlast. Ovde je problem što opozicija bez tog političkog i moralnog kredibiliteta koji treba da ima, želi da ima vlast, a građani to ne žele. Znate, građani to ne žele. Što se dešava u toj situaciji? Vi morate da imate neku alternativu. Imajte u vidu još jednu stvar, molim vas. Dakle, 13 godina je vlast imala vrlo jednostavnu strategiju. A to je, mi ne možemo da izgubimo vlast ako nemamo alternativu. I sve što trebamo da radimo, medijski pre svega, jeste da potpuno nulifikujemo opoziciju. Znate, da ako ih potpuno nulifikujemo, onda nema alternative, naravno da ćemo mi da vladamo zato što nema alternative. Ali, znate, meni je sa tog stanovišta, kao sociologu, ja sam sociolog, jeli? Dakle, meni je frapantan studentski protest baš iz ovog razloga, samo da elaboriram. Dakle, vi kao jedna omnipotentna vlast potpuno nulifikujete opoziciju i kažete, evo, rešili smo problem. Ali zaboravili ste da ste metodama vladavine akumulirali ogromnu količinu nezadovoljstva velikog broja građana, koji će se nekako pojaviti. Me razumete? Jer ona mora da izađe. Znači, vi ste ugušili opozicijno delovanje, mislim na opozicijne partije, ali animozitet je samo rastao i to je, nema nikakve sumnje. I on je danas došao do tačke, znate, da to postaje, kako da kažem, veoma frustrirajuće za veliki broj ljudi. Znate, i kad dođete na nivo, kako da kažem, to je klasična stvar, jel te, imate osujećenje, neko osujećenje, to proizvodi frustraciju, frustracija proizvodi agresiju. I sad samo pogledajte na javnom diskursu, pogledajte po mrežama terminologija koja se koristi na svim stranama. To je prosto, kako da kažem, iza svake ili ispod svakog kriterijuma pristojne granice tolerantne diskusije. Pa da, u tom smislu se može reći da je zapravo vlast sebi načinila ovu situaciju. Mislim, pa ja kažem, oni su proizveli, oni moraju da shvate, ovo je vrlo bitna teza. Završit ću, dakle, ovo što sam pre rekao i, dakle, slažem se u tom delu s vama. Dakle, uništili ste opoziciju, ajde tako da kažemo, potpuno ste nulifikovali, ali ste proizveli sebi još većeg neprijatelja, veliki broj građana i čitavu mladost ove zemlje, da mora da ustane i da obavi taj opozicijni posao. I sa jednom autentičnom snagom svih tih građana, gde studenti, znate, verujte mi, studenti u glavama, vi ste pitali kako ih doživljavaju, tih običnih ljudi, vi ste student i vi ste srživo biće, imate svoje političke stavove, ali mistifikovani su i ne samo to, glorifikovani su i ne samo to. Oni služe kao simbolička metonimija svega onoga što oni žele da projektuju. Znate, znači studenti su ovde postali jedna vrsta simbola, gde se vi identifikacijom sa tom simboličkom funkcijom studenta vi izražavate svoj kritički stav prema ovoj vlasti. Studenti su postali simbol, da, slažem se sa time. Međutim, opet, morat ću da se vratim na ono o čemu smo malo pre razgovarali, a to je da u jednom trenutku zapravo taj animozitet koji je vlast stvorila kod građana i prema opoziciji, tim rascepavanjem opozicije, je stvorio neku energiju koja je kumulirala i tako čekala. Imamo ono što se događa u Novom Sadu, imamo zatim studentski proteste i to je ta neka treća opcija koja skuplja sve građane onome što sam malo pregovorila na nivou nekog tog programskog minimuma. To je antirežimski front, to je smena vlasti. Sada, studentski protest počinje tim nekim gandijevskim metodama, pa imamo autokomandu, imamo Novi Sad, imamo Niš i tako dalje. U jednom trenutku se sam diskurs komunikacije studentskog protesta menja. Više nemamo proteste koji su, ajde, ja bih rekla, mirni na način na koji su bili, mada ih ponovo ne bi oslovila kao nasilne, već imamo ono što se događa posle vidovdanskog protesta. To je policijska brutalnost koja prouzrokuje, naravno, reakciju građana. Kako to utiče na sam studentski pokret i da li to čini rascepavanje ovih građana koji su zapravo podržavali studentski pokret na neka dva tela i na neka dva politička spektra? Sad nekako, kad god imate, vlast je od početka pokušavala da te proteste predstavi kao ili plaćeničke ili nasilne i slično. Antidržavne, kako god, jel te?
I to za njihovo biračko telo radi. Nemojte zaboraviti, njihova prva strategija jeste daj da spasemo vlastito biračko telo. To je prva strategija. I to je prva strategija u svakom njihovom delovanju. Znači, vrlo često intelektualci, normalni ljudi, kad slušaju neke njihove narative, to zvuči banalno, smešno. Oni znaju zašto govore to što govore. Oni se ne obraćaju vama. Oni znaju da ste vi na suprotnoj strani. Oni se obraćaju vlastitom biračkom telu. I sad, kada ove primjere koje ste dali, znači, kako su oni hteli poruku da pošalju? Oni kad se to dešava, uvijek da znate, oni šalju poruku vlastitom biračkom telu. Pogledajte kako su nasilni, pogledajte, verovatno nekad imaju uprčene ljude u tim protestima da bi proizveli neke incidente, samo kako bi dokazivali tu tezu. Tako da sve to što se dešavalo, to je bio projekat vlasti da na bilo koji način ojačaju uverenje i motivaciju vlastitog biračkog tela koje se našlo u problemu. Znate, oni i uvijek ide, dakle, sa te dve metode. Evo, ko se sada seća studentskih kredita za stanove? Pa retko ko mislim, kada se spomenu. Ne govori o tome. Eto, imali ste studentske kredite za stanove, pa isti šta su oni radili sa zakonom o visokom obrazovanju. Rekli su, evo, novi zakon o visokom obrazovanju i nama, profesorima, evo vam povećanje plate. Ali ako se onda u sledećem koraku neće dobiti uopšte platu. Pa u sledećem koraku će plate biti kompletno oduzete. Ako ne normalizujete nastavu. Znači, to je to, štapi šargarepa, ovdje incident, onda incident, proizvodnja tog narativa. Pazite, vi ste imali narative, po Bogu, imali ste narativ da su studenti teroristi. Molim vas. Pa mislim, ukoliko, evo, ja ću morati da se nadovežem. Ljudi, ne znam da li ljudi shvataju težinu nekih reči. Znači, znači terorista. Znači termin terorista. A drugo, da vam kažem jednu stvar, ako su naši studenti, kao budući krem ovog društva, intelektualni krem ovog društva, ako su oni teroristi, ova država je propala. Ja ću morati da se nadovežem na to da, mislim, retorika koja se upotrebljavala ka studentima je ovde i u Nišu doživala izvesnu kulminaciju, to je da su studenti bili nazivani ustašama, određenim antidržavnim pojavama i slično. Ali opet, da, vlast se naravno obraća svom biračkom telu. Međutim, ono što sam ja aludirala jeste to da je vlast upravo, ta policijska brutalnost koja se dogodila nakon vidovdanskog protesta je u nekom meru bila očekivana. Previše je dugo trajalo, došlo je leto i vlast je naravno došla do momenta da je želela konačno da normalizuje stanje u samoj državi. Međutim, kako građani sami koji su zastupali studentski pokret baš zbog te gandijevske prirode koju je nosio tokom tih, u tom trenutku 8-9 meseci, kako reaguju i da li smatrate da to u nekom običnom građaninu koji podržava taj studentski pokret pravi raskol oko toga da li je ovo metodologija kojom se treba boriti i da li je ona zapravo efektivna? Ja mislim da je rascep napravljen. Ja mislim da ljudi koji su u svim tim mesecima stali u studente ili pokazali naklonost prema studentima ili spremnost za političkim promenama, ja mislim da nisu niti će promeniti stav. Zaista mislim to. Dakle, ponavljam, sve se to dešavalo samo da se pokaže njihovom biračkom telu, evo pogledajte kako država funkcioniše. Jer me razumete? Šta god oni govorili o studentima, ljudi, oni koji su bili u Nišu na protestu ili koji su bili u Novom Sadu u protestu ili u Beogradu i tako dalje, po malim sredinama. Jer mislite da zbog neke intervencije policijske brutalnosti ili bilo kakvog incidenta sad će promene svoj stav? Pa će da kažu, evo mi sad vraćamo se. Ne bih rekla zbog policijske brutalnosti, nego bih rekla zbog metodologije kojom su se studenti kasnije nakon toga služili. Na koji metod mislite? Mislim, nakon toga, evo imamo, ajde malo ću precizirati, imamo vidovdanski protest 28. juna, nakon toga imamo policijsku brutalnost i onda to, mislim, kroz celu državu se širi pokret gde se zapravo blokiraju ulice, gde imamo ono famozno pomeranje kontejnera. A misle radikalizacija njihovih akcija? Imamo samo radikalizaciju i tu građansku neposlušnost koju je sledila, koja je trajala, ajde, taj prvi deo leta, ja bih rekla bih da se jula to makar malo Da, jasno mi je sad, dobro, zapravo radikalizacija studentskog delovanja. Znači, dve stvari. Kad je reč o policijskoj brutalnosti, to je bila demonstracija države koja je služila samo za vlastito biračko telo, to promeniti ništa neće. Kad je reč o tim akcijama, ovim vrstama radikalizacije u nastupu, ne mislim da je bila pametna i dobra odluka, ako mene pitate. Mislim da nije bilo ničim potrebno, da čak može i da pokazuje jednu vrstu, kako da kažem, nemogućnosti da imate nekakve alternativne, efikasnije načine delovanja. Kad god idete u radikalizaciju, to prosto znači
ili idemo u konačnu pobedu ili je demonstracija nemoći. Ja ne vidim da je to bila, da je bio to potez ka konačnoj pobedi. Mislite da je bila demonstracija nemoći? Mislim da je bila jedna vrsta demonstracija nemoći. Mislim da su oni time hteli da pošalju signal da je neophodno radikalizovati celokupno opoziciono delanje. Ne mislim da je to bila pametna odluka, ne mislim da je bila dobra odluka i ne mislim da je imala dobre efekte, pozitivne efekte i po studentski protesti i po opoziciju. Dobro, pojavljuje se to tokom leta i sada nakon toga, eto, imamo tu radikalizaciju, dolazi, ja bih rekla, lično po svom mišljenju, do raskola između ljudi koji su podržavali studentski pokret. Vi ste i sami govorili u par gostovanja o tome da su blokade u izvesnom trenutku tokom leta postale kontraefektivne. Ja sam lično tog stava, i sada će ovo možda malo biti kontroverzna stava, to je da same blokade su dovele do pada entuzijazma pojedinih ljudi koji su podržavali, sam studentski pokret. Verovatno da. Pored toga imamo i vlast koja kreće sa svojim potezima, sa svojim skupovima protiv blokada, odnosno blokadama protiv blokada, kako ih često oslovljavaju na društvenim mrežama, pada entuzijazam i u samom biračkom telu vlasti. Oni su naravno ucenjeni, oni će morati da izađu na birališta. Imamo izvesan udeo apstinenata koji su u jednom trenutku, ja bih rekla, sa samim nastavkom studentskog pokreta smanjio, zatim bih rekla da sada, shodno svim okolnostima koje sam ranije napomenula, bi na sledećim parlamentarnim izborima nivo apstinencije na samim biralištima bio nikada veći. U to ime dolazimo... Vi mislite da bi sada apstinencija bila velika? Ja sam tog stava, ja sam sada iznala svoj stav. U to ime dolazimo do samog odnosa između studenta i opozicije. Kakav treba da bude odnos između studenta i opozicije kako bi se što više ljudi izvukao na biralištima i kako bi se taj antirežimski front artikulisao? Ova teza o apstinenciji koju ste sad iznali je vrlo interesantna i mislim da je važna i da će biti predmet debate. Nema nikakve sumnje u situaciji visoke apstinencije da bi na narednim izborima vlast i dalje imala prednost. Dakle, po mojoj proceni, ova vlast ima 20 do 25% podrške ukupnog biračkog tela. Dakle, kad kažem ova vlast, mislim na vladajuću partiju i na SPS i dakle sve. Je ovo sada procena ili je neko istraživanje? Moja procena. Između četvrtine, imam neke parametre, sekundarne empirijske, ali je to moja procena. Između četvrtine i petine biračkog tela. Sad vi, ako imate četvrtinu, znači opet ponavljam, to je znači i SPS i dakle sve ove strukture. Ako vi imate četvrtinu biračkog tela, 25% ukupnog biračkog tela, na izlaznost od 50% vi imate 50%. Ne razumete? Na izlaznost 60% to pada, na izlaznost 70% to pada drastično, već na 70% vi padate ispod 40% i to su ozbiljni signali. Znači vama je potrebna visoka izlaznost. Kako se postiže visoka izlaznost? Vraćamo se na početak, tako što imate jedinstveni opozicijni front. Dozvolite sad, znam, dakle, vraćamo se na vaše pitanje. Dakle, tako što imate u ponudi jednu listu protiv ove vlasti. Jednu listu protiv ove vlasti. Naravno, vlast će da napravi još par lista svojih lažnih opozicijalnih struktura, ali to će biti vrlo brzo. Mislim da ne mogu biti uspešni u toj strategiji. Dakle, ako, ne znam, zavetnici izađu samostalno, to ništa ne znači, ili radikali i tako dalje. Da, ja sam sigurna da će ova vlast napraviti neke svoje paralelne. Ne, naravno da, ali to, kako da kažem, kad vi napravite jednu ogromnu listu, to je prosto toliko po čepovima i toliko marginalno da neće napraviti nikakvu razliku. Ovo je point. Znači, koji je to model? Imate dva modela. Jedan je model, ova lista koju studenti prave, ili su već napravili, ne znam, sve jedno. Studentska lista. Koju celokupna opozicija jednostavno podrži. Da li smatrate da je to moguće? Evo sad ću vam reći kako je moguće. Znači, to je prva opcija. I druga opcija, da svi oni zajedno prosto naprave jednu listu. Onda govorimo o stvari o kooperaciji između opozicije. U jednoj vrsti da vam koordinacije objedinjava. Hajde se vratimo na prvo. Da bi bilo koja od te dve opcije funkcionisala, ali sad ću pre svega mislim na ovu prvu opciju, da opozicija podrži studentsku listu. Koji je problem? Zašto to ne bi uradila opozicija? Ta studentska lista bi sigurno imala boljih šansi nego objedinjena opozicijna lista. Znači, pitanje je vrlo jednostavno. Zašto opozicija ne bi to podržala? Jednostavno, zbog toga što onda oni, u smislu njihove političke karijere, kao ljudi koji se bave politikom i koji su već 13 godina u opozicijnim klupama sa željom da jednog trenutka budu vlast, dovode u situaciju da budu marginalizovani i da neki drugi ljudi za kratko vreme, ničim zasluženo, u njihovoj interpretaciji jer nisu bili u opozicijnim redovima, ničim zasluženo preuzmu njihove mesta i onda će se desiti nove partije, novi ljudi i oni prosto gube tu igru. Znači, to je, jel tako? To je nešto što opozicijone partije, opozicijone lideri ne žele, slažete se? Evo ga rešenje. Vrlo jednostavno.
studentska lista koja se bude pravila, da ima 250 ljudi na toj listi i da svih 250 potpišu papir svojim imenom i prezimenom, na kome će pisati kada dođe do političke promene, mi ćemo biti, da li je to 9 meseci ili godinu dana, to je po mojoj proceni dovoljno da se desi ovo što treba se desi. Dakle, dok se ne desi ove strukturalne stvari, znači imat ćemo prelaznu vladu, nas 250 koji dobijemo te izbore, napravit ćemo prelaznu vladu koja će uraditi 1, 2, 3, 4, 5, zna se. Koja će osloboditi institucije. Nekih desetak tačaka, mediji, institucije da se oslobode, sudstvo, tužilaštvo i tako dalje. Nakon toga bit će raspisani izbori i mi svojim potpisom garantujemo da niko od nas se neće kandidovati na tim izborima, niti će praviti partiju, niti će učestvovati u političkom kandidatu. Fair enough. Ja smatram da jeste. To je fair skroz. I da vam kažem, zaista je fair i prema opoziciji koja je, evo, 13 godina zaista i trošila energiju, bili su tema i tabloidnih napada i svega i svačega, jel te? Gde zapravo zaista oni imaju pravo prvenstva, ajde tako da kažem. Da ne kažem da imaju političko iskustvo i tako dalje. Ali evo, da li je fair prema opoziciji? Ja bih rekla da jeste fair prema opoziciji, ali opozicija bih rekla da nije fair prema njima. I evo, upravo ću se nadovezati na to. Zašto nije fair prema njima? Rekli ste malo pre da je u izvesnu meru moguće da zapravo sve parlamentarne opozicijone stranke stanu iz te studentske liste. Mi imamo najave od određenih opozicijnih parlamentarnih aktera da se zapravo iza te studentske liste neće ni stati. I to je sada zvanično od strane nekih. Kako sagledavate tu situaciju po opstanak tih parlamentarnih stranaka nakon te hipotetičke... Koje su izjavili tako eksplicitno? Ko je to izjavio? Imamo Miloša Jovanovića iz Novog DSS. Da, ali on to od početka izjavlja. Ok, Miloš Jovanović od početka. To jeste jedan izvestan primer. Mi imamo sada druge parlamentarne opcije koje se kolebaju oko toga. Imamo sada rad u Skupštini koji takođe naznačuje da se onda one možda kolebaju oko stanja iza te studentske liste. Sve je u redu. Sve je u redu, neka izađu. Šta se dešava sa tim parlamentarnim opcijama? Pa neka izađu samostalno. Pa znate, pa i SPO nije hteo da bude sastavni deo DOS-a. Znači, kada je promenjen režim Slobodana Miloševića, SPO je, sve vreme su, dakle, svih godina su bili u koordinaciji sa drugim partijama, oni su na te izbore koji su se pokazali sudbonosni, jel da? Oni su izašli sami. Da li smatrate da bi onda artikulacija bila ista? Eto, ukoliko imamo listu Novog DSS-a koji izađe samostalno ili ne? Dakle, da ukoliko ključne partije, najveći deo partije napravi ovaj aranžman o kome sam ja govorio, da će onda i Miloš Jovanović i sve partije koje soliraju biti potpuno marginalizovane, neće napraviti cenzus. I mislite da neće postojati nakon tih izbora dosta? Ja mislim da neće napraviti cenzus, da li će ostati da postoji i tako dalje, nije pitanje za mene ili nije pitanje, ali jeste pitanje za njih. I to je sad ovaj prvi scenarij o kome govorimo. Da. Ovaj drugi scenarij jeste odnos između studenta i opozicije. Tako je. Hajde najpre, da li mislite da je odnos između studenta i opozicije uopšte relevantan faktor o kojem bi trebalo da se diskutuje ili smatrate da bi opet trebalo da se zastupa ova prva teza, odnosno da studenti treba da delaju samostalno i da od opozicije samo teže da stane iza njihove liste, naravno u perspektivi same smene ovog trenutnog režima? Da. Pa kako da vam kažem, ja nisam vidovit. Ja nisam u političkim partijama, znam otprilike kako oni razmišljaju, znam da u opoziciji ima ljudi koji su vrlo razumni, koji su vrlo, kako da kažem, trezveni, koji su vrlo fair, kojima je zaista ključni cilj da se promeni ova vlast i da se uvedemo u nekakvo normalno demokratsko društvo, ali jednako znam, ja i vi, građani, svi znamo da tamo imate i političkih karijerista koji će sutra isto tako kao što pojedinci iz ove vlasti rade da vide politiku kao biznis. Znate, nemojte zaboraviti, za nemali broj ljudi politika je oblik preduzetništva u ovoj zemlji. To je preduzetništvo, gde vi čekate da dođete na nekakvu funkciju i to je vaš preduzetnički ideal. Onda ćete se baviti nekim sitnim biznisima, nameštati nekakve tendere, zapošljavati prijatelje, komšije, kako god, jel te? Dakle, nemali broj opozicije je dan danas takvih, prosto jeste. A pričamo, dakle, nekakve stvari koje su fiktivne, jel de? Isto kao što zaista postoji tamo ljudi koji su vrlo, dakle, iskreno na tim nekakvim opozicijnim notama. Dakle, ponavljam, ja ne vidim nikakav problem da opozicija podrži studentsku listu i kad kažem opozicija na gro, mislim, uvek će ostati neko usamljen, neka izađe sam na izbore, kao SPO što je izašlo 2000. godine, nije nikakav problem. Znači, zamislite sad da sve objedinjene snage, znači sa studentima u bilo kojem od ova dva aranžmana, ponude na tim izborima i izađemo ovamo pojedinačno Šešelj, Zavetnici i Miloš Jovanović. Šta mislite, koliko bi uzeli? Jer se onda čitava debata
se dešava, dakle, ono što je izborna utakmica između ove dve strukture. I onda, po pravilu, oni koji su opozicioni i antisani se slivaju u jednu veliku, na jednu veliku gomilu. Čitava izborna debata se dešava između te dve strukture, međutim ja ću morati da uvedem još jednu strukturu koja je jako relevantna, o kojoj se, ne bih rekla da se ne razgovara dovoljno, ali u određenim trenucima spada van tog nekog javnog fokusa, to je taj birački spisak. Mi smo ranije ove godine imali sam fokus Narodnog pokreta Srbije i pokušaj da oni sprovedu jedan razgovor o samom biračkom spisku, gde su pozvali relevantne aktere iz opozicije i takođe iz civilnog sektora. Prvo, kako sagledavate taj pokušaj sa jedne strane, a sa druge strane, na koji način smatrate da bi trebalo razgovarati o samom biračkom spisku i na koji način bi trebalo funkcionisati u smeru samog biračkog spiska kako bi se dobili koliko toliko fair i pošteni izbori? Da li je taj birački spisak bio u redu pre ove vlasti? Ja ne bih rekla da je taj birački spisak bio u redu u toku bilo koje vlasti. Nikada nije bio u redu. Ali kako dovesti taj birački spisak na neku normalniju razinu? Ja se izvinjavam da ne zvuči defetistički, ali to se sada desiti neće. Jer im razumete. Dakle, vi možete na biračkim mestima da obezbedite najbolju moguću kontrolu i da odradite, kako kažem, logistički teren na najbolji mogući način. Birački spisak je takav kakav je, pa pobogom imamo gotovo 1 milion ljudi više u biračkom spisku nego što... Pa znate koliko treba vremena, sve i da postoji univerzalna politička volja i dobra namera da se to dovede na način na koji treba da se dovede da birački spisak bude u redu. Pa to se desiti neće. Znate, prosto se neće desiti. U ovoj iteraciji ne. Ajmo da radimo na biračkom spisku 3 ili 4 ili 5 godina. Da bismo došli do te situacije. To se desiti neće. Vi morate da odigrate ovu utakmicu u situaciji kakve. Bilo je situacija, bio je trenutak kada je, dakle, Evropski parlament nakon, izbora 2023. godine, sećate se rezolucije, dakle, tad je bio trenutak da sve opozicijne stranke kažu ne, mi više nećemo sada. Dakle, nećemo izaći na izbore dok se ne ispune zahtevi, Evropskog parlamenta. Rezolucije, izvinjavam se. To se nije desilo zato što su neke partije izašle. A izašle su zato što su imale lične, lukrativne ili kakve razloge. Jer im razumete? I onda je deo ostao da bojkotuje, deo izašao na izbore. Međutim, eto, i ako sada mi nećemo imati taj neki normalan, razuman sam birački spisak, odnosno neće biti onako kako treba da bude, kao što nije bio ni tokom jedne vlasti, to uopšte ne znači, eto, makar po mom mišljenju, da ne bi trebalo na njemu raditi. Kako treba raditi na njemu? Ko treba u stvari da zajedno radi na otkrivanju samog biračkog spiska, kako da se sam rad, civilnog sektora, studenta, opozicije usmeri ka tome da se dobiju pošteni i normalni izbori. Ne možete to uraditi bez poluga moći koje ima Ministarstvo javne uprave. Razumete, i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Znači, to trebaju nadležna ministarstva da rade. Vi to ne možete sa pozicije. Možda vršite pritisak da tražite od njih da to urade ili da vas uvrste u njihova radna tela, ali tada ulazite u jedan konstruktivan odnos sa njima gde morate da sarađujete sa njima. A znate da su njihove namere drugačije od vaših namera. Jer im razumete? Znači, ovde se radi o namerama. Vi, da bi se bilo šta desilo sa biračkim spiskom, mora da postoji od strane onih koji imaju mehanizme moći, kod ljudi koji rade u ministarstvima, mora da postoji dobra volja. Evo, ja ću sad onda malo ovo staviti na neku drugačiju razinu, odnosno postavit ću drugačije pitanje, a to je da li se treba onda na, eto, te hipotetičke vanredne parlamentarne izbore izaći bez obzira na to što se pre toga na tom biračkom spisku ne bi radilo? Da li treba izaći u tu nefer utakmicu, pretpostavljati da će vlast ponovo potegnuti nekim svojim starim potezima? Ne čini da ste malo zakasnili s tim pitanjem. Jer pa se, ajde uzmemo ovako, studenti su tražili izbore i zamislite sad vlast kaže, evo dobili ste izbore. I onda studenti kažu, da, ali evo, ili već ko, jel te? A sad ćemo da pričamo o uslovima. Kasno je. Kasno je. Mislim, za ove izbore sledeće je kasno, verujte mi. Znači, onog trenutka kada tražite izbore, vi ih tražite pod uslovima koje imate. Jesu oni fair? Nisu. Da li je moguće dobiti u nefer izborima uslove? Moguće je. Da, ali ja sad govorim o tome da eto mi još uvek nemamo te izbore ni na vidiku. Trebalo bi se raditi na samom biračkom spisku. Da li uopšte u ovoj situaciji kakva jeste, u uslovima kakvi jesu, treba potezati da se radi uopšte na tom biračkom spisku, eto, pre samog raspisivanja tih izbora, naravno pod uslovom da se nakon raspisivanja na njemu ne bi radilo, jer nije moguće, mislim, mi sada govorimo onda o toj predizbornoj kampanji, studentskoj, kakvu god bi ona izgledala. Ili je jednostavno potrebno izaći u tu utakmicu koja nije fair, pa znajući da će vlast potegnuti neke te svoje stare schizofrene metodologije koje je gotovo uvek potezala,
opet ići ka tom cilju, a to je smena režima? Birački spisak bi trebao da se sredi. U ovoj situaciji do narednih izbora ja ne mislim da će se to desiti, zato što ne postoji politička volja da se to reši i zato što onog trenutka kada opozicione strukture traže izbore, traže pod postojećim izbornim uslovima. Ja ne vidim način da se birački spisak reši. Mogu neke druge stvari da se reše, znate. Kao koje, na primjer? Evo na primjer, da se donese određeni zakon ili amandman na zakon po kome je zabranjeno isplaćivanje socijalne pomoći 6 meseci pre izbora, ili makar 3 meseca pred izbora. A vaše obrazloženje za, eto recimo to... Zato što je to jedan od mehanizama kako vlast prosto kupuje glasove. Mi dolazimo sada, evo, tendencijozno dok pričamo o samim izbornim uslovima, bliže se izbori u Negotinu i Mionici, lokalni izbori. Naravno, oni ne mogu biti reprezent na nivou same Republike, ali smo sigurni u to, evo, mislim, ja sam sigurna da će oni potegnuti sve mehanizme koje imaju da bi se ti izbori tamo odvili na najbolji mogući način. Često ste govorili ranije o tome da je primer Kosjerića, eto, ranije ove godine iz juna, najbolji modus operandi kako bi studenti i opozicija trebali da funkcionišu, odnosno koje egzistiraju u jednoj izbornoj trci. Koji je razlog za upravo to mišljenje i kako vidite to na nivou samog Negotina i Mionice, odnosno predikciju samog Negotina i Mionice? Znate kako, Negotin i Mionica su malo drugačije strukture, Zaječar i Kosjerić su malo drugačije strukture. Kosjerić sam pominjao iz jednostavnog razloga što, znate, kad vi imate jednu ogromnu partiju, imate ogromnu armiju, ono što je vama idealna situacija jeste kada se sad odvija utakmica na malom terenu. Oni su čitavu armiju spustili tada bili na Zaječar i Kosjerić. Dakle, odigrali su velika armija na malom terenu. I u toj situaciji, gde su sve mehanizme koristili, sve mehanizme koje mogu da koriste, nije bilo ni poštenih, ni pravednih izbora, ni birački spisak, ništa od ovih stvari, jel te? Dakle, oni su u obe opštine, u Kosjeriću više nego u Zaječaru, ajde tako da kažem, kolokvijalno odigrali 50-50. Znači, ako su odigrali 50-50 u toj situaciji, kada su celu vojsku spustili na mali teren, nemojte imati nikako sumnje da su bili izbori na nivou Srbije da oni to ne bi mogli da dobiju. Nikako. Ako ste u Kosjeriću imali 50-50, u situaciji kada bi se dešavali izbori na nivou čitave države, vi ne možete da spustite čitavu vojsku u Kosjerić, morate da rasporedite. Je li tako? U čitavoj državi, da. U čitavoj državi. Poruka je vrlo jasna. A to je da apsolutno ujedinjenje jednog fronta protiv ove vlasti čini situaciju u najmanju ruku neizvesnom. U najmanju ruku neizvesnom. Kada je reč o Mionici i o Negotinu, isto će uraditi. Ništa oni neće promeniti svoje metodologije. Odigraće iz sve snage. Spustit će ponovo vojsku na mali teren. Mislim da Mionica i Negotin im više idu u prilog kao sredine nego u odnosu na Kosjerić i na Zaječar. I vidjet ćemo kakav će rezultat da naprave. To neće biti rezultat koji će, sami ste rekli, biti reprezentativan za raspoloženje biračkog tela na nivou Srbije, ali će biti predmet ili argument sa kojim će se u narativima i u onima što će da usledi, dakle, kao interpretacija tih rezultata, da se koristi kao argument za demonstraciju snage ili slabosti. Vidjet ćemo šta će biti. Ja smatram da će to možda potencijalno ići i sa obe strane, zavisno od samog ishoda na tim izborima. Međutim, ukoliko sagledavamo, evo sada imamo sličan modus operandi i zato sam dovela u pitanje Kosjerić, koje se javljaju u Negotinu u Mionici. Imamo tu ujedinjenu opoziciju zajedno sa studentima koji stoje iza nje. I upravo koja je predikcija na osnovu tih malih sredina kako će se ti izbori odviti? Mislim, kako da kažem, nije to mala ili velika sredina. Mora pogledati istorijat prethodnih izbora, mora pogledati rezultate koji su se ranije dešavali, morate pogledati i kulturološko tkivo, znate, i neke, kako kažem, parametre koje određuju tipove glasanja i tako dalje. Meni se čini, da ne ulazim sada u detalje, da ove dve sredine idu u prilog vlasti. Iz kog razloga to smatrate? Pa kako da vam kažem, evo sad sam ih naveo. Dakle, pogledajte istorijat glasanja na tim biračkim mestima, pogledajte rezultate prethodnih i onih izbora pre toga. Smatrate da se možda samo volja biračkog tela tamo nije izmenila? Ne. Neće oni sigurno, nema šanse da naprave rezultat kao što su napravili na prethodnim izborima, ali čini mi se da imaju bolju situaciju nego što imali u Kosjeriću. Znači, mislim da je Negotin bolja sredina po njih nego što je Zaječar, a da je Mionica bolja sredina po njih nego što je Kosjerić. Mislim. Evo, vidjet ćemo. Dakle, zaista mi imamo jednu, pasite, mi imamo jedno upaljeno političko tkivo, mi imamo jedno upaljeno društveno tkivo. Znate,
Kada vi radite metodama partijske dominacije kako one rade, nikad ne znate kada to može, na primjer, da se pretvori u nešto što je potpuno suprotno onoga što ste želeli. Znate, da izazovete bes, da izazovete neku vrstu reakcije. Ali ne biste rekli da je to ova vlast već izazvala? Ne, ali sad govorimo o izbornoj utakmici. Sada govorim o konkretnoj izbornoj utakmici i potencijalnom, kako da kažem, potencijalnim konsekvencijama na sam izborni dan ili u oči, tako da kažem, vremena kada se dešava izborna utakmica. Sam način na koji vlast konstruiše tu izbornu utakmicu ima neke odlike tog partijskog feudalizma o kome ste razgovarali. Evo, malo pre smo spomenuli i opoziciju i studente, a i sam odnos studenta i opozicije. Da li smatrate da sam izlazak studenta, odnosno te studentske liste na te hipotetičke vanredne parlamentarne izbore, dovodi do prvog koraka ka kraju tog partijskog feudalizma? Nisam siguran, volao bih da da. Evo, reći ću vam iskreno, volao bih da da. Znači, mi moramo da shvatimo jednu stvar. Mi ne živimo ovde u demokratiji. Nismo nikad ni živjeli. Mi živimo u partijskoj demokratiji. To su dve različite stvari. Partijska demokratija ili partijski feudalizam, kako ja volim da kažem, neko kaže partokratija, meni to nije dovoljno snažno. Partijski feudalizam je pravi izbor, znači gde vi imate jednu partiju, evo sad imamo partiju koja je zapravo u feudalnom uređenju dobila monarhistički status. Kao kad u srednjem veku jedan feudalac potuče sve ostale feudalce oko sebe, pa je jedini na tom terenu, ostane neki mali prijatelj tamo koga neće da dira, zove se Ivica Dačić ili već kako, jel? Dakle, vi imate sad jednog velikog feudalca. I ranije ste imali. Onda svaka partija ima svog feudalca glavnog, ili on ima oko sebe jednu malu oligarhiju, i oni sad sa svojim feudom, evo šta si ti dobio, evo ministarstvo zdravlja, ovi su dobili ministarstvo prosvete, ovi su dobili, oni su u svom feudu, kad se raspisuju tenderi, kad se sve to radi, oni zapošljavanje, ili sve te stvari oni uređuju na potpuno, kako da kažem, na način da, znate, da uopšte vas ne zanima javni interes, da vas ne zanima šta misli opozicija o tome. To je prosto model partijskog. Mi u takvoj demokratiji živimo i zato se građanima smučila demokratija. Zbog toga građani imaju odium prema demokratiji. Vi morate nešto, po meni, vi morate nešto da uradite, dakle, strukturalno i suštinski, da rasturite ove partijske oligarhije, da rasturite ovaj partijski sistem. Prva i najmanja stvar koja treba da se uradi, jeste da imate takvu legislativu koja će da oslobodi institucije od partijskog uticaja. To je prva stvar koju treba da uradi. A da li smatrate da je ta oročena legislativa koju bi studentska lista formirala ta koja je u stvari u mogućnosti da oslobodi te institucije? Evo, voleo bih da verujem da je tako. Koje je neko vaše mišljenje o tome? Ja se bojim, evo kažem vam vrlo iskreno, ja se bojim da će neke stare, a možda i nove partije, prosto kada zauzmu pozicije moći nastaviti da se ponašaju kao što se ponašale ranije partije. Ja se bojim da će biti tako. Ponavljam, da bi se to desilo, da biste imali promenu, nije nemoguće. Vama je potrebno da potpuno oslobodite institucije partijskog uticaja, pod 1 i pod 2, da promenite izborni sistem. I da od partijskog, dakle, proporcionalnog idemo ka većinskom izbornom sistemu. Zanimljivo. Iz kog razloga, sada me zanima iz kog razloga gajite to mišljenje. Evo, sad ću vam reći. Dakle, vi nemate drugog rješenja. Prvi razlog je ono što studenti zovu direktna demokratija. Mnogo je direktnija kada vi birate svog gradonačelnika, nego kad glasate partiju koja postavi nekog koga god želi za gradonačelnika. I obično postavi nekog koji će da sluša partijsku vrkašku. Znači, mi ovog trenutka ne biramo naše gradonačelnike. Kada mi glasamo za partije, mi ne znamo ko će sutra biti u parlamentu i ko će nas predstavljati. Da, govorimo o zatvorenim izbornim listama, da. Znači, mi imamo potpuno, da makar imamo otvorene liste, ni to nije dovoljno, ali makar da imamo otvorene liste, nemamo ni to. Što se onda dešava? Mi zapravo glasamo za pravo partijskog feudalca da kada dobije izbore postavlja ljude kako njemu odgovara na poslanička mesta, direktorske funkcije. I onda imamo jedan cirkus. Mi imamo nemoguću situaciju. Pa pogledajte, molim vas, neka neko uradi samo analizu
kadrovskih kapaciteta ljudi koji se nalaze na važnim mestima. Mi onda imamo zapravo jednog člana partije koji će odgovarati toj dirigentskoj palici koja ta partija zapravo pruža. Pa da, i ovo je bitna stvar. I onda kada vi glasate za partijskog feudalca, partijski feudalac postavi svoje ljude, ti ljudi neće da se trude da rade u vašem interesu, nego u interesu partijskog feudalca, jer ga on postavlja na to mesto. Ali u čim interesu onda na tom oročenom mandatu, odnosno u okviru tog oročenog mandata, delaju ti članovi, odnosno... Što mislite pod oročenim mandatom? Nisam razumeo. Imamo taj oročeni mandat o kome se govori kada je u pitanju studentska lista koji bi trajao 18 meseci. Dobro. Makar su to neke pretpostavke javnog mnjenja. Dobro. Kome odgovaraju ti ljudi koji se nađu na studentskoj listi? I da li je zbog toga ona najuspešnija? Eto, mi smo sada govorili... Oni bi trebali po default. To je pitanje, kako da vam kažem, vi uvek imate neki vakum prostor. Znači, ako hoćete promene političke, vi uvek imate neki vakum prostor. Ja pod jedan, ovaj vakum prostor je ispunjen, ako se to desi, ispunjen je izbornom legitimacijom. Dakle, za te ljude, za tu listu gde su glasali građani. Jeli? I glasali su baš za ovo o čemu vi govorite. Da, u nekom periodu, evo vi kažete 18 meseci, nije bitno, u nekom periodu, urade neke stvari koje znače fundamentalnu promenu sistema. Jel da? Evo neka oni to urade. Jel me razumete? I oni imaju legitimitet. Dakle, njih su glasali građani. Znači, nisu oni bez legitimiteta. Nisu bez legitimiteta. Znači, oni to mogu da urade. Ovo je point. Znači, promenite sistem tako da vi glasate direktno za poslanika. Tipa, ovaj deo Niša ovde, ili ne znam, Niš kao grad, daje 3 poslanika. Imamo ih 33 na listi, za 33 glasaju građani, 3 koje imaju najviše, idu u parlamentu. Tačka kraja. I tačno znamo ko je u parlamentu, znamo koji je glasao. Zašto je to vrlo bitno? Zato što taj koji je izabran na taj način sutra ne odgovara svom partijskom feudalstvu, nego odgovara građanima ovdje koji su birani. Odgovara građanima Niša. I gde građani ovdje uvek mogu da ga prozovu na odgovornost. Ne partijski feudalac, nego građani koji su ga birali. Koji bi imao obavezu da makar jednom nedeljno sedi tu u kancelariji i priča sa ljudima koji su ga glasali. I da u parlamentu zastupa njihove interese, ne interese partijskog feudalca. Mi onda govorimo zapravo o klasičnom polaganju računa koji je prisutan u nekim drugim parlamentarnim sistemima. Mi govorimo o većinskom izbornom sistemu koji evo već koliko vremena funkcioniše u Britaniji bez ikakvih problema i koji zapravo obezbeđuje, po mom dubokom uverenju, nešto što se zaista zove demokratija. Dakle, ja ne mogu da, kako da vam kažem, ja ne mogu, evo kada vi glasate za neku partiju na lokalnim izborima, vi ideju nemate ko će biti gradonačelnik. Jer ne razumete, pa ste pođete od gradonačelnika. Da li onda govorimo o izbornim listama? Evo, ja se baš na tome ne bih složila iz razloga što opet govorimo o Britaniji, recimo, i govorimo o Srbiji. Srbija kao, mnogo manja teritorija, kao nešto što je istorijski uslovljeno na drugačiji način. Smatram da ne bi trebalo da ima neki drugi sem proporcionalnog izbornog sistema. Baš zbog same raspodele mandata i zbog te srazmernosti koje će se onda javiti u predstavničkim telima. Gde je nesrazmera se dešava usled većinskog sistema? Zašto mora da postoji nesrazmera? Najbolja srazmernost zapravo pri raspodeli mandata onda postoji, ja smatram, na jednoj ovakvoj sredini. Vi hoćete da kažete nešto što jeste posledica većinskog sistema, a to je da jedna partija onda ima mnogo više mandata. Onda imamo dominantne partije, mi svakako imamo dominantne partije u proporcionalnom sistemu. Vi i dalje kad koristite taj argument, vi zapravo i dalje stojite na tezi da ljudi glasaju partije. Oni glasaju pojedince. Da, naravno, partije postoje u proporcionalnom sistemu, postoji u većinskom sistemu, međutim, sa druge strane, smatram da bi trebalo da se teži na manjoj teritoriji ka promeni same izborne liste, odnosno tipa izborne liste radije nego li na samom sistemu. Iz razloga što smatram da većinski sistem ne bi mogao da bude implementiran u tom srazmernom smislu na nivou teritorije kakva je sama Republika Srbija. Jer mislite na srazmer u odnosu na teritoriju? Da. Zašto? Smatram da je mala teritorija i da iz tog razloga je proporcionalni sistem nešto što gradi mnogo veću srazmernost u predstavničkim telima. Jer vi znate koliko poslanika sada imate u parlamentu iz Beograda ovog trenutka? Koliko poslanika ima iz Beograda? Ja ne znam, ali znam da ih je jako puno. Ne znam, evo sad broj ne znam ovog trenutka. Ali tvrdim vam da iz ovih malih sredina za koje vi tvrdite da treba da budu predstavljene, nemate poslanike. Vrlo često. Uopšte ih nemate. Dakle, vi mislite da sad postoji proporcionalnost? Ne postoji. Ne, nisam rekla da sada postoji proporcionalnost. Rekla bih da ka njoj treba da se teži. To što mi imamo proporcionalni sistem ne znači da se taj proporcionalni sistem pravilno implementira u našem sistemu, kao što smo svesni toga da naša demokratija ne funkcioniše kako demokratija treba da funkcioniše. Imate jednostavne matematičke kalkuluse, podelite, naravno imate izborne jedinice u toj situaciji, to je jasno, nemate više, Srbija nije jedna izborna jedinica, zna se koja je izborna jedinica koliko daje, znamo kolika je populacija, negde se pravi kompromis zbog teritorije i zastupanja, sve se to da urediti, verujte mi,
ljudi koji se bave time za 24 sata ima da vam naprave vrlo jasno. Svi će biti predstavljeni. Svi će biti predstavljeni. U ovoj situaciji veća je verovatnoća da vam neki region ili neki grad bude nepredstavljen, dakle u ovoj kako je sada, nego ako imate većinski sistem. Veća je verovatnoća, ne manja. Kada govorimo o samoj studentskoj listi, da li smatrate da će sada sama raspoređenost i predstavljenost manjih mesta biti veća nego što je inače bilo? Mislim na studentsku listu, da. Stvarno ne znam kako uređuju tu listu. Ja iskren da budem, ne mislim da to sada treba da bude kriterijum. Ne mislim. Po meni suština te liste jeste integritet ljudi. Integritet ljudi bez obzira, dakle, iz kog su grada, bez obzira iz kog su sela, bez obzira iz kog su dela Srbije. Zaista to mislim. Jer pazite, ako dođe do političkih promjena i ako do tih političkih promjena dovede studentska lista, nivo intelektualne, moralne, svake odgovornosti tih ljudi je frapantno visok. Znači, vama su potrebni ljudi sa integritetom. Znate, ne samo sa znanjem, nego sa integritetom, pre svega. Mislim da u tom izboru zaista je manje bitno da budu teritorijalno i na bilo koji način predstavljeni. Moje mišljenje. Pa vidjet ćemo kako će se to odviti. Ove bih samo i završila. Hvala vam puno što ste izdvojili vremena, a naravno pratit ćemo dalje dešavanja i šta će se desiti na biralištima, ja se nadam veoma uskoro, a ne u onom odlagajućem stilu u kome vlast govori. Odlagat će sigurno, ali vidjet ćemo dokle. Pa vidjet ćemo dokle, pošto to svakako ne može da traje zauvek. Hvala vam puno. Hvala vam.